tehát kompics kumát. Димиш? Може и зева, Вики. Ти добра е чай. Може. Само да си. Миша! Ано, амико. Ajde, doći ćemo i tamo novinari. Novinari, pa nemo, mislim, ajde, organizujte se stavljamo. Viki, tamo dok se dogovore. Kod vaše kome su uvek najbolje slavlje? Naravno, zato i jedno čekamo kad ona, znamo tačno koji su to datumi u godini, tako da ona je zaista sjajan organizator svega toga. Šta ćete ceci poželiti za 48. rođendan? Po ono što želim i sebi, a to je prvenstveno dobro zdravlje, da bude srećna, da bude zaljubljena, mislim da sve to već ima i samo da bude još jače. Kažu da ceca izgleda nikad lepše, nikad mlađe. Jeste, Bogam. Ona je sada u nekim nove 30. Da. Kažu da je pod mladiju i mlađe dečka. Ona je generalno uvek mladoliko izgledala. Mi sa Ljubo smo mladoliki. A to je ta južnička krv. To je ta južnička. Kako napravi novi biznis? Novi biznis fantastičan, zato i kasno. Ja, možete u kameru da pričate. Kameru, ali moram da se okrenem i ovde ima kamera. Evo me, da, novi biznis fantastično. Resident Skills odlično napreduje, evo baš sam sad po sastanka, tako da zato i kasno. A kako sam očekivanja od finala Zvezdograna? Da li mislim se da je na pobjednicu ili... Pa ne možemo da kažemo da se zna pobednik, svako misli od nas da u svom timu ima svog pobednika, tako da ja isto mislim da imam svog pobednika. Vidjet ćemo, nadam se da ćete biti tamo pa ćemo zajedno voliti. Ali imate svog favorita? Imam naravno, ja imam dva favorita.